Veliki šef poslao je novo pismo na adresu Bele kuće, te ga je ovonedeni vođa Maja Kovačević pročitala zadrugarima. Dragi zadrugari, vreme je da održite porodični sastanak sa temom međuljudski odnosi. Važno je da sve nejasne situacije, sve nedoumice i sve odnose rešite kako bi zadruga mogla da funkcioniše. Odmah održite porodični sastanak sa temom međuljudski odnosi i porazgovarajte o svemu što se ovih dana događa u zadruzi. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.